Evo, kao što sam vam i obećao, ovo je jedan od tih mikrofona koje ćete dobiti na poklon. Sada ćemo da vidimo šta mi to imamo u ovoj kutiji. Imamo tri ovakva mikrofona za poklon. Evo da vidimo sam mikrofon. To ovako on izgleda. Uz njega dobijate i kabel koji ubacujete ovako ovde. Ja sam ranije imao prilike da pevam na ovom mikrofonu. Mikrofon je idealan za neke kućne uslove, za snimanje na kompjuter, za karaoke. Nije dakle profesionalni mikrofon koji će vam sutra koristiti na bini, ali za vežbu, za neku prvu pomoć, više nego idealan. Imate i ovaj nastavak. I vi sad možete da uključite mikrofon i u kompjuter, da skinete recimo program koji se zove Audacity i u njemu da snimite svoj vokal. Tako da, eto, to je jedan od ta tri mikrofona. Svideće vam se. Uskoro ćete dobiti detaljnija uputstva kako da osvojite jedan od ovih mikrofona na mom Instagram profilu.